Znači, tekst sam ustao. Pozdrav svima ljudi, znači dobrodošli u moj novi video, sa vama je Bill Clinton. Šalim se danas kao što po naslovu vi da vidite. Idemo po novi miš, a prvi toga idete proći sa mnom, idem ja u školu prvo. Kao što vidite, jutre. Moje, spremio sam se, znači ja ujutro kad ustanem, imam kladiju pored sebe. Znači, to kad ja ujutro ustanem, ja ne vidim ništa. Ja idem tu čaj neki uklagijom lupom pored sebe da vidim. Idem se za spakovat stvari i onda krećemo. Ja ću moje stvari spakovane, sad idemo da operemo zubiće. Zube, idemo staviti parfem i krećemo sa motorom. Moja, želimo smo reći dio posla. Sad, stavljamo mašinu i možemo da krenemo. Čekao na semaforu, jebe moja mater, uvijek zapustim u školu zbog njega. Vozim zbog gradskog mosta, ja se javljam kad stignem u školu. Znači, braćo, prošao je čas matematike, odlično, dvočas matematike, onda je bio test na hemiji, uradili smo doktorski test, dobio sam tricu, ko da nisam ništa prepisao. Znači, braćo, idući čas je engleski, gledamo film, tako da posle filma idemo u gaming shop, kupiti miš i mikrofon, tako da vidimo se. Znači, braćo, mala promjena, informatika je gotova, nismo jedno informatiku. Znači tu je brat, vidite, braće, malo smo dežurni, dežura se, tako da sad ide fizika, a prije toga prema malo dežura, tu smo brat Harry i ja, malo, znači, brate, još malo idemo po taj miš, tako da, čuvaj se. Znači, krenuli smo u game center, da, miš, možda i mikrofon, ako ispadne povoljan, mislim, nije povoljno, povoljno, ali povoljno, povoljno. A, šta si ti sad rekao, ne znam šta si rekao. Braćo, znači idemo, rekao sam game center, našao sam jedan dobar miš, Logitech G102, čuo sam da su došli novi miševi, tako da ćemo provjeriti te nove miševe, vidim kakve kvalitete ima, bit će tam, da upalim jedan game Fortnite, jedan fashion show, palit ćemo live kod njim u studiju. Znači, braćo moja, gdje nas 200 metara od game shopa, tako da vidimo se kada stignemo. Misliš, braćo, Asus, imam. Odlečite ga, naši su neki čak i bolji. Tako da, šta bude jasnije, šta bude jače. Znači, braću, kupio miš. Uzeli smo da se neki M4, bežični miš. Znači, miš gori iz zemlja. Tako da, idemo kući sad da vidimo kakav je. Ljudi, kao što vidite, došli smo kući. Idemo isprobati novi miš. Tako da, dakle. Miš, kao što sam rekao, Asus M4, 12.000 DPI-a. Čuo sam da je novi miš, ja ga rekao kupću. Braćo, ovo je stari, njega više ne treba, kod njega šiša. Da ga otpakujem, ljudi, ja sam njega već morao otpakovati. Kod njih tamo da ja to ispravim, da idem neki što ljudi uvali. Ali srećom, tamo radi moj dobar jedan kolega. Tako da, ništa, idemo ga otvoriti. O, jesu ljudi. Ja sam već bio upustio, ja u školu bio ponio. Kao ljudi, što znate, bežični miš. Zahvaljujem se svim koji je bio na live, na TikToku. Hop, znači tu je miš. Wireless, bežični. Tu dođe nam rezervna baterija. On off, logično. Sad kako se ono, znači on se ovako skida.
baterice tu. A, baterija, kao smo vidjeti da smo i rezervnu bateriju, evo je. Ne znam sa koja će biti bolja. Hajde, naguraj se, vidim ti. Isti ljud baterije, dobro, hajde. I to ne zanima da se mi složimo. Opa, hop. Hop. Aha, nisam izdio ovaj malo start, izađe ne ovdje. Kako se pali. A daj ljudi, moram još uzeti odavde. Opa, ovaj čipić. Dobar. Da isključimo ovaj stari, a ovaj stari ne treba. Ovo će kroz prozor ići. Bateriju sam stavio, njega sam stavio. Sad... Ne, ovo je Bluetooth. Opa! Evo ga. Proću, gledajte, miša doktorskog. Sad sam, a htio sam ovu 1v1 mapu probat. Tako da se vidimo kad uđemo. Ljudi, kao što vidite, ušto smo u mapu 1v1, da ga testiram. Znači, ja prije kad sam igrao na ome starom, ja svako okrenemo, on se vrati. Znači, ja gledajte sada, sada se vrti ko... E, idem prvo malo freebuild probati. Da idem odavno. Opa, sad moram ovo malo namjestiti. Ali, u svemu... E, ne mogu triple hit vrata, a miš... Ljud moj, grmi. Grmilice. Dobro. Znači ljudi, to je to. Miš je odličan, još jednom. Asusov miš, M4, bežični miš. Fine karakteristike miša. Tako da ljudi moji, da ovoga, bez ovoga miša, znači ja ne znam šta bi, ovo je toliko dobar miš, ali ovo sve ne bilo moguće da nije bilo vas. Tako da, veliko srce za vas i veliko hvala svima ko god je pratio live. Tako da, vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!